Peđa, kakva je situacija u ovom trenutku? Da li je taj najviši nivo već stigao u Srbiju? Slavko, dakle, Dunav na ovom mestu gde se ja nalazim već neko vreme stagnira, što bi trebalo da znači da ova voda koju vidite iza mene, da je to taj vrh vodenog talasa o kome govorimo. Nadležni u narednih nekoliko sati očekuju da će nivo Dunava na ovom mestu početi da opada, što bi trebalo da znači da je vrh vodenog talasa otišao dalje južnije prema Apatinu. Dunav ipak nije dovoljno visok da bi ugrozio ili eventualno se prelio preko odbrambenih nasipa, no to ne znači mnogo onima čija se imovina nalazi u takozvanom nebranjenom delu obale. Mi smo danas bili u jednom takvom naselju. Radi se o naselju od 200 kuća. Danas se od tih kuća vide samo gornji spratovi i krovovi. Evo te priče. Sad baš idemo putem. Do pre neki dan ovo su bile vikendice pored vode, a danas su vikendice pod vodom. Vrh vodenog talasa stigao je i do Apatina, a najugroženije su vikend naselja poput Vagona. Sve u redu, kako ni u redu. Đorđe Salajh živi 30 godina u Vagonima. Tokom tri decenije naučio je da se prilagođava ćudima Dunava, pa zato pažljivo prati vesti, ali odbija da napusti Vagone. A gde da se ja povučem? Zašto bi se povukao? Ja sam u prirodi, ja sam svesan da ovo je Dunav. Ja sam došao kod njega, ne on kod mene. On živi tu. Ja živim tu. Nije on loš ovako, nema gužu. Pa kad mogu u Veneciji, mogu i ja ovde. U sektoru za vanredne situacije kažu da su u kontaktu sa ljudima koji nisu hteli da se evakuišu. Ljudi koji su bili upozoreni na ovaj visoki vodostaj nisu hteli da se jednostavno isele, ostali su kod svojih kuća. Bože moj, njima nije to prvi put. Bukvalno njima se na svake 3-4 godine dešava da Dunav poplavi i oni imaju za to predviđeno već mere. Oni kompletan nameštaj i interijer unutrašnji podinu na gornji sprat. Imaju svi svoje čamce. Na taj način ne ostaju u svojim objektima sigurni. Ako im je nešto potrebno, oni dođu u čamce lako do nasipa. Sam grad Apatin nije ugrožen, ali se ipak iz mera predostrožnosti ojačavaju nasipi uz Dunav. Za sada apsolutno ne postoji nikakva opasnost za Apatin iz razloga što je 65. godine kada je bio vodostaj od 825 cm izgrađeni su zaista impozantni nasipi, tako da Apatin, ajde kažem po nekim grubim prognozama, još ima 50 cm, da kažemo, može biti siguran da neće doći do procurenja. Merama odbrane od poplava obuhvaćeno je 430 km odbrambenih linija duž Dunava, Tise i kanala Begi. Naš Peđa Obradović i dalje je na Bezdanu. Peđa, šta kažu u sektoru za vanredne situacije? Koliko bi trebalo da potraje ovaj krizni period dok kroz Srbiju prođe ovaj poplavni talas? Ja ću citirati šefa sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije Predraga Marića, koji je rekao da će jedna vrsta tenzije i posebne obazrivosti trajati još naredna tri dana. Naime, ovaj vodeni talas koji je u ovom trenutku na mestu na kome se ja nalazim, treba dakle da se slije dalje južno prema Apatinu, Odžacima, Bačkoj Palanci i dalje prema Beočinu. Nadležni ne očekuju da će taj vodeni talas ni nizvodno odavde praviti veće probleme, ali će definitivno u fokusu biti ona naselja koja se nalaze u nebranjenim delovima obale. Studio.